Danas sam ovde u Aranđelovcu da pružim punu podršku opštinskoj organizaciji Srpskog pokreta Dveri u Aranđelovcu pred nastupajuće lokalne izbore u ovom gradu. Aranđelovac je jedna veoma važna sredina za Dveri. Dveri su ovde uvek beležile odlične rezultate na izborima i očekujemo da će sledeći lokalni izbori biti još jedan iskorak dalje sa našim novim i još boljim rezultatima. Krenuli smo u masovljenje članstva, obilazimo sva sela u Aranđelovačkoj opštini, pravimo mesne odbore, pišemo program lokalnog ekonomskog razvoja i jednom rečju spremamo se da na sledećim lokalnim izborima pobedi Aranđelovac kao porodičan grad, kao grad koji će podržavati domaćeg privrednika i domaćeg poljoprivrednika, koji će podržavati selo i koji će zaista biti čuvar svih naših tradicionalnih vrednosti, naše vere, našeg jezika, našeg pisma, naših običaja, naše istorije i naše kulture.